Presto ćemo, šta ćemo tu danas raditi, ima veze s ovim prošle sedmice, kad smo spajali led. Znači, gledamo još jednu komponentu, napisat ćete kod i probat ćemo sve to da vam je dobro. Što se što vam treba to? E, to je led, točno. Dakle, ako jedan daska, jedan led, treba ćemo led, otkupinci i daska. Ima li ga mila? To je plavi, bravo, i smeđa crna narančasta, njega smo koristili prošli put. Bravo, jeste. Srednji vam je narodnosti prski. Obje? Nije. Obavljamo u ovdje. Ovdje je skočili. Četiri je nije posmijenio, da nije ne stisaš. Ne, trebaš do ovoga. Jedno u kloštu, za nema se vam poskočilo. I onda u potrebu da potrebaš. Ispod, a drugi, et, nađeš 13-ku, bravo, tamo 13, et, tu, tu, slobodno savi žicu, sreću, ovu ovdje gore, ovako, slobodno je saviš, et, tako, i primahneš ploču. Na ploči. Bravo. Gdje vam je diploma? Reći? E, pa, prozorce! Meni to se zanima oko računara i ja lično bih voljela da ako bi imala priliku dalje da završim školu za IT. Djevojke mogu sve! Yay!